Poštovani gledalci, večeras u Dnevniku u pola osam. Između ostalog govorimo i o ovim i ostalim vestima i zemlji sveta opširnije u Dnevniku u 19.30. Čekamo vas. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Ivona Pantelić, počinje Dnevnik. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Ivona Pantelić, počinje Dnevnik. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Ivona Pantelić, počinje Dnevnik. Sledećeg dnevnika u 22.30 gledajte seriju U klinču i film Taxi Plus. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naše programe.